Gdje ste bre ljudi? Danas ću vam pokazati ja i moj drug brat Hydra Games. Pokažat ću vam kako da preživite na serveru. Jel tako, brate? Zdravo. Eto mog druga. Aj prati me, brate. Hydra. I još nešto ljudi, na ovom serveru imate svašta, imate besplatne jabuke, besplatne zlatne jabuke, pokazat će vam sve kopi. Eto vidite, sve imate besplatno. To je super. I samo prvo preživljavanje. Evo, sada ću da snimamo jedan klip kako da napravimo kuću. Evo, brate, dođi da ti dam daske. Ja sam sad počneo moju ljubicu. Ali moramo malo da se odaljimo, jer ne možemo odrati. Brate, prati me. Prati me. Aha, ti. Da se odaljimo ovog mjesta da ne ruše kuće. Ovamo. Pazi, nemoj da upadneš tu. Sada ćemo se odaljiti puno. Ej, stani, sačekaj malo da jedem. Sada ćemo stopirati video, pauzirati video i kada dođemo na to mjesto, kada nađemo, tada će da produžimo video i da napravimo kuću. Da. Sad. Evo ljudi, vratili smo se, našli smo jedno mjesto koje ne može svak da nađe i evo pravimo kuću. Brate, ili imaš kram? Krši ovo kamenje i ajde da napravimo kućicu. Ajde pravimo kućicu, evo ovamo. Kućica pod vodi. Napraviti svako jedan stav. Ej, snimi me glava, napraviti pesma. Dobro, brate. Napraviti tehnička vrata ako nam neko vidi da ne ulazi. Dobro, sada ću. Evo ljudi, vidjeli ste šta radimo ja i moj drug. Da. I da znate, on se u stvarnosti zove Kristijan. A on, brat Milivoja. Mi smo najveći. Evo, pravimo to. Daj malo da zgolemimo kućicu. Dobre. Ušla je voda, upana. Moram. Tu ćemo napravimo sad kuću i eto vidite moj drug. Jer tako bre brate. Izvinite ljudi, ali moja baka kaže Nema veze. Evo brate, ja sad počinjem ovako da pravim. Vidi, ovdje je previše srbilo. Previše srbi. Ovo je naša prva epizoda i mi u prvoj pravimo kuću. Izvinite, ovo je naš prvi snimak, baš malo da ne umemo da pričamo i tako. Izvinite. Nešto sam vezno. Vidite malo. Što je već liči na neki zid. Čekaj, kuću da produžimo ovako. Brate. Odem da uzmem drugi kram.
A idem tu, dobro. Stani. Je tako, ne tu, brate, ej. Ovako, čekaj, brate, ne, čekaj. Da skršim često. Pusti me da pravim. Ovako, brate, pogledni, brate. Evo, sad stavi često vamo. Evo, ja sam napravio moj čest i ti napravi ovdje ovako. Eto, znaš kako, samo iskopaš 4 ovako blokova i tamo 4 i ovamo 4 samo staviš ovo. Staviš čest tu. A, dobro, znam, nisam gud. Evo ti čest ja da pravim ovamo. Da mi kažemo nešto, mislim mi nemamo uglja, ovo je prva epizoda. Nemamo da napravimo brakija. Ova šalja. Bravo, brate. Jel imaš znak? Evo, ovo je moj... Moj čest. Zar to nije moj čest? Ne, brate, taj je moj, taj tvoj je tamo. Nemo vezu, brate, kao. I za prvu epizodu to je bilo to. I sad, čao.